Dobar dan, poštovani gledaoci, ova emisija je intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je profesor Tomislav Terzin, biolog i profesor na Alberta Univerzitetu u Edmontonu u Kanadi. Profesore Terzin, hvala vam što ste naš gost. Hvala na pozivu. Da li nam možete reći odgovor na jedno onako dosta kratko pitanje, ali verovatno ne prosto, kako je nastao život? Pa na to pitanje, u najkraćim crtama da kažem, ne postoji za sad naučni odgovor, ali je zanimljivo da nauka, prirodne nauke pokušavaju u današnje vreme da zamene i filozofiju i religiju i ulaze u domene koji zapravo nisu legitimni naučni domeni i pokušaju da da odgovor na pitanja koje zapravo nisu naučna pitanja. Malo da pojasnim, prirodne nauke treba da se bave onim fenomenima koji su proveljivi eksperimentom ili posmatranjem. A poreklo života je nešto što nas vraća u daleku prošlost po zvaničnoj nauci, dakle milijardama godina, ne možemo direktno da posmatramo, a ne možemo ni eksperimentom da se vratimo unatrag, ali možemo da imitiramo uslove kakvi su, smatra se, bili nekada. Tako da nauka pokušava da imitira uslove na nekoj davnoj zemlji i da vidi da li je moguće da život nastane sam od sebe. Ali je problem u tome da je još Louis Pasteur u 19. veku dokazao da živo nastaje samo od živog. Proces pasterizacije, sterilizacije i tako dalje. Ljudi su verovali u vis vitalis, u neku životnu silu koja bi bila pokretač svega živoga i zapravo bi oživljavala neživu materiju. I Louis Pasteur, jedan od očeva moderne nauke, je dokazao eksperimentom da to nije moguće. Prema tome, ako živa ćelija nastaje samo od žive ćelije, onda se postavlja pitanje od čega je nastala ta prva ćelija i na to pitanje ne postoji naučni odgovor. A da li znamo... kako je nastao život, niko ne zna, ali naučnici tvrde da znaju. A da li znamo gde je nastao život? Govori se da je nastao u vodi. Da, pa ja kad sam bio još dečak, pa u tim naučno-popularnim knjigama, onda na Čorba, pa Oparinova teorija, pa Haldinova teorija, mi više smo naginjali Rusima, Oparin, a ovaj Amerikanci Haldinu. Ali u principu ista priča da su, dakle, u nekim uslovima visoke temperature, kondenzacije planeta i tako dalje, hemikalije u nekoj pračorbi mogle da se organizuju u život. Ima jako mnogo problema sa jednim takvim konceptom, pošto drugi zakon termodinamike kaže da se samo po sebi količina haosa povećava. Tako da vi ne možete da ostavite hemikalije da se same usložne. Dakle, uvek sve teži raspadu, a ne usložnjavanju. To je osnovni problem. Dakle, drugi zakon termodinamike je osnovni problem u odgovoru na pitanje kako je život nastao. A zbog čega je čovek, da kažemo, jedino svesno biće na zemlji? To je potpuno drugi kraj priče. Dakle, poreklo života i prve ćelije je misterija po sebi i onda preskačemo praktičnu evoluciju, dolazimo do čoveka kao neke krune evolucije i pitanja odakle svest. I ponovo nema odgovora na to pitanje, tako da ću ja biti vrlo problematičan gost. Mnoge stvari koje ćete me pitati, ja ću vjerojatno da kažem, ne postoji odgovor na to pitanje, ali ću pokušati da obrazložim to. Što se tiče ljudske psihologije, svesti, mi ne znamo mnogo toga još uvek, ali i psihologija kao jedna od društvenih nauka koja je pod uticajem biologije. Psihologija ima svoj biološki aspekt, pošto se bazira na mozgu i na fiziologiji mozga, pokušava u zadnjih 30 godina da da neko evolutivno objašnjenje kako funkcioniše ljudska psiha, ali mislim da nema definiciju duše. Dakle, šta bi bila ljudska duša? Pravu definiciju ljudske duše nalazimo u Bibliji. I naučnici u današnje vreme beže od Biblije, što bi rekao naš narod kao đavo od krsta, ne znam zaista zašto. Današnja nauka je bazirana na materializmu i a priori odbacuje informacije i mudrost davnih vremena. To je, mislim, velika greška. A Biblija daje jasan odgovor na pitanje šta je ljudska duša.
I kaže da je zapravo čovjek stvoren od praha, što je naučno tačno. Dakle, materija od koje smo stvoreni je praktično periodni sistem elemenata Mendeljeva. A vidi se da nismo samo materija. Dakle, ima nešto više od toga. A to je da Biblija kaže da je Bog, prvo da je Bog stvorio čoveka, da ga je modelirao na osnovu svog sklopa. Ne fizički, nego Bog je mnogo više nego što danas smatramo da smo od životinje nastali. Dakle, razum, potreba za pravdom, ljubav i tako dalje. To su sve neke kategorije koje vi ne možete da izvučete iz životinskog sveta. I taj Bog u Bibliji kaže da je on udahnuo u čoveka životni duh. A taj životni duh mi ne možemo da merimo naučnom metodologijom. I to je nešto što odlazi, dakle, posle smrti se vraća Bogu na čuvanje. To je bio neki aktivni princip koji je nematerijalan i ne možemo da ga uhvatimo eksperimentom. I u kombinaciji materije, dakle, tog zemaljskog praha i životnog duha, čovjek postaje duša živa. Dakle, sada smo žive duše. I šta je duša? To je kombinacija materije tog nekog životnog Bogom danog principa koji nije dostupan naučnoj observaciji i zbog toga mi ne možemo da damo naučni odgovor na pitanje šta je duša. A da li možemo da znamo, na primjer, da li taj život koji je stvoren ovde, da li je stvoren još negde van zemlje? I naravno, kada nauka govori o poreklu života, ona se bazira na prirodnim procesima. Mada, kao što sam rekao, drugi zakon termodinamike koji jeste prirodni proces, ne može da objasni poreklo života. Ali se to ignoriše i onda se pokušava prirodnim procesima objasniti poreklo života. I ako idete tom logikom, koja je u principu nelogična, ajde je zovemo logika, ako idete tom logikom, onda uslovi koji su postojali na zemlji ili negde drugde u svemiru gde je nastao život, ta neka pračorba ili šta već bilo, ako je postojala na zemlji, mogla je da postoji na milionima drugih mesta. Tako da na osnovu te logike život na zemlji ne bi bio ništa posebno. A to je generalna takozvana ta kopernikanska logika po kojoj zemlja nije ništa posebno. Dakle, planeta Zemlja nema nikakav povlašćeni položaj u univerzumu, pa prema tome ni život nije ništa posebno, pa prema tome ni čovek nije ništa posebno i sigurno da ima jako mnogo takvih kao što smo mi na nekim drugim planetama, u nekim drugim galaksijama. Dakle, to je kopernikanski princip smanjivanja važnosti, ja bih to tako rekao, i planete Zemlje koja je jedinstveno mesto. I kad uporedite planetu Zemlju sa svim ostalim poznatim nebeskim telima, okolo to je mesto kakvog nema. Život, fantastičan, kako god ga posmatrate, i pod mikroskopom i bez mikroskopa, i na kraju čovek, kao kruna stvaranja po Svetom pismu, biće koje je neverovatno, nažalost, sklono zlu, ali isto tako sposobno za neverovatno dostignuće. I sad taj neki naučni princip kopernikanstva kaže da sve to nije bitno, da je sve to samo jedna tačka među milion tačaka. Čak idu do te mere, možda ćemo jednom drugom prilikom više da govorimo o univerzumu, ali čak idu do te mere da kažu, pošto i univerzum kada merite različite fizičke zakone je savršeno uklopljen, kada biste malo promenili neke faktore, ne bi bilo moguće da se sklopi atom, ne bi bilo moguće da se sklopi planeta, da se sklopi živa ćelija, samo za neki, ne znam, milijarditi deo broja, da su neke fizičke konstante drugačije. Prema tome i univerzum je jedinstven, ne samo planete Zemlje, ne samo čovek, ne samo život, nego čitav univerzum je jedinstven, pa onda po istoj logici kopernikanskoj kažu, znači, ako priznamo da je taj univerzum jedinstven, onda priznajemo da postoji Bog stvoritelj. A to ne smijemo da priznamo, pa prema tome nije univerzum, nego je multiverz. Dakle, postoji beskonačan broj univerzuma, pa se potrefilo da je ovaj takav kakav je. Dakle, to je ta logika jednostavno negiranja postojanja tvorca. I ona nije bazirana na činjenicama. Sve činjenice govore da je sve, dakle, od molekula, od atoma, pa do ljudske svesti, neverovatno dizajnirano.
A vi ste inače, dakle, iako, ajde kažemo, iako ste biolog, naučnik, vi ipak niste skloni da negirate teoriju da je život na zemlji zapravo vanzemaljskog porekla, ako ćemo bukvalno. Da, pa kada razmišljamo o onome što Biblija kaže, da je Bog stvorio život, taj Bog je nam u neku ruku biće koje nije trenutno fizički prisutno na zemlji. Prema tome, poreklo čitavog života na planeti je na neki način vanzemaljsko. Jer ideja koja ga je stvorila, razum koji ga je stvorio, energija koja ga je stvorila, nije trenutno prisutna. I naravno nije dostupna eksperimentu, pa prema tome izlazi iz domena nauke kao takve, ali mi možemo na naučnim principima da proučavamo neophodnost inteligencije za dizajn živih bića i prema tome inteligentni dizajn jeste legitimna oblast nauke. A što se tiče vanzemaljaca i života, naučnici uvek moraju, ja sam naučnik, uvek moraju da su pažljivi kada govore o toj temi, zato što je to nešto što je etiketirano kao pseudoscience ili pseudonauka. I to je sad nešto o čemu treba posebno da se kaže šta je pseudonauka, zašto je pseudonauka. Ne znam da li hoćete da idemo u tom pravcu ili... Pa evo, kažite nam šta je po vama pseudonauka, zbog čega, na primjer, takve teorije nailaze u nauci na odbijanje i na jednu vrstu negacije, iako, eto, postoje naučnici poput vas koji su skloni tome da i u toj pseudonauci nađu određene odgovore i objašnjenja. Pa pseudonauka, ja mislim da je izmanipulisan termin. Nažalost, u nauci danas, to je koncept koji ja zastupam već duže vremena, postoji cenzura. I ta cenzura postoji na različitim nivoima, a jedan od nivoa cenzure jeste manipulisanje javnošću i demonizacija određenih tema ili pravljenje određenih tema nepopularnim. Tako da ozbiljni naučnici koji... ne znam da li sam ja u toj kategoriji ili nisam, ali naučnici koji vode računa o svojoj reputaciji. Nekad ste možda ozbiljan naučnik upravo ako se više brinete o činjenicama nego o svojoj reputaciji, ali većina se brine o svojoj reputaciji, tako da je to diskutabilno, ali mislim da ozbiljni naučnici kada se bave temama koje nisu lako dostupne istraživanju, su u opasnosti da budu etiketirani kao ljudi koji se bave pseudonaukom. Dakle, pseudo misli se lažno i vanzemaljci i pitanje vanzemaljskog života bi bilo jedno od tih pseudonaučnih pitanja. Kriptozoologija, recimo, različita živa bića za koje se smatra da postoje, ali naučno nisu otkrivena i opisana, je isto etiketirana kao pseudonauka. Ne znam, onaj Bigfoot, Yeti i tako dalje, Nessie. Tako da i to oblast u koju, ja sam inače po profesiji zoolog, u koju zoolozi nerado zadiru, iako je vrlo zanimljivo pitanje da li postoji primat u Severnoj Americi ili na Himalajima, humanoidne prirode, neopisana vrsta. Legitimno naučno pitanje. Ali se svako boji da krene tim putem jer je etiketirano kao pseudonauka. I vi ako krenete da proučavate to, izgubit ćete ugled, izgubit ćete grantove, novac i jednostavno vaša karijera će biti upropaštena. Tako da se na takav način manipuliše sa pitanjima za koje neke strukture negde ne žele da se čačka. Dakle, neko ne želi da se čačka o vanzemaljcima, neko ne želi da se čačka o duhovima, o demonima i tako dalje, da to nisu parapsihologiji, da to nisu legitimni naučni domeni. Ja smatram da jesu, ali da su teško dostupni istraživanju i pitanje vanzemaljskog života jeste legitimno pitanje. Na kraju krajeva i u nas i u većini država postoji takozvana egzobiologija. I egzobiologija ili biologija izvan planete Zemlje, odlučili su da je to legitiman naučni domen.
i dobijaju se grantovi za te pare, ne znam, poručava se život na Antarktiku ili život u pustinji, pa se onda to primenjuje da li bi tako nešto moglo da evoluiše na Marsu. Dakle, čim je evolucija, odmah legitimni naučni domen, i takva egzobiologija je legitimni naučni domen, a ako govorite o vanzemaljcima koji bi bili inteligentna bića, to nije legitimni naučni domen. Dakle, očigledno su u pitanju manipulacije na različitim nivoima. A da li bismo bili drugačiji ako bismo bili svesni da da postoje druge inteligentne civilizacije van naše planete? Jedno od pitanja, i to je sad opet domen teorije zavere, jedno od pitanja je, ako postoje vanzemaljci, ako su tu među nama, zašto se, dakle, vlade ne otvore i ne otvore svoje fajlove i tako dalje. I onda jedno od pitanja o kojima ljudi razmišljaju jeste šta bi se desilo sa našim društvom kada bi se tako nešto obznanilo. I na taj način pokušavaju da daju neki, da imaju neki izgovor zašto se, dakle, to čuva u fajlovima zaključano. Ja smatram da je problem vanzemaljaca mnogo drugačiji nego što se predstavlja u javnosti, da to nisu neka naša braća sa drugih planeta. Smatram da je taj problem jasno opisan u Svetom pismu i da je u pitanju duhovna pobuna palih anđela opisana u Svetom pismu, i ti anđeli su, ili demoni, bili na planeti Zemlji još u vreme, dakle, stvaranja, u vreme postajanja Adama i Eve, i oni su svo vreme tu. Oni nisu vanzemaljci. Oni su praktično bili u vreme stvaranja čoveka tu. Prema tome, mi smo više vanzemaljci nego što su oni. To je, dakle, prva velika laž. Vanzemaljci nisu vanzemaljci. Oni su domaći, ali se ne prikazuju kao takvi. To ne možete na osnovu nekih informacija koje čak i u tim krugovima teorije zavere kruže. Ne možete da otkrijete. Jedino možete kroz Bibliju. Biblija je pravo otkrivenje koje daje čoveku način kako da se snađe po mnogim pitanjima u ovom svetu. Biblija otvara oči i zbog toga Biblija nije popularna. Jer Biblija je glavni target onih koji žele da sakriju istinu. Biblija je knjiga istine. I ta Biblija otkriva ko su vanzemaljci, otkriva zašto su tu, otkriva šta rade, i to su neke teme koje su jako duboke, izlaze iz okvira nauke. Ja ne želim da ulazim u teologiju. Svako može da čita Bibliju, da pita teologe, da im objasne ko su demoni, šta rade i tako dalje. A koliko ima istine, ipak, eto, vi ste pomenuli te vanzemaljce kao neka više duhovna bića, ali s druge strane, koliko ima istine o kidnapovanjima ljudi od strane vanzemaljaca? Ja mogu da vam kažem samo ono što ja čitam i što čujem. A kada imate hiljade ljudi koji tvrde tako nešto, fenomen na neki način mora da bude realan. Dakle, ne može da se ignoriše. I onda se najčešće govori o nekoj psihozi i tako dalje, ide se na neki domen psihičkih bolesti, nervnih bolesti, da bi se diskreditovali ljudi koji daju takve izjave. Ali broj slučajeva je tako velik, i mnogi ljudi koji su zapravo tvrdili da su bili kidnapovani, dokazano je, dakle, postoje materijalni dokazi da imaju neke vrste implantata. I postoje ljudi, hirurzi, koji su specijalizovani u Sjedinjenim državama još na par mesta da vade implantate za koje se, ne zna, neku parčence metala i tako dalje, pa onda pošalju na analizu, pa uzorak nestane. Vrlo neobične stvari. I, dakle, sistematski, kada se govori o pitanju vanzemaljaca, sistematski se zataškava to pitanje, ali ponovo kažem, razlog za to jeste taj što Biblija otkriva ko su oni i zašto rade i šta rade sa ljudima. I ja, dakle, sad trenutno u Beogradu, verovatno program neće biti dostupan tada, već će biti završena serija, ali govorim o pitanjima vezanim za čoveka, za ljudsko telo. I na poslednjem predavanju ću se zapravo dotaći tog pitanja. Predavanje će biti snimljeno, tako da će verovatno pre ili kasnije biti na YouTube-u.
Tako da pozivam gledaoce ako ih interesuje ta tema, dakle sedmo predavanje iz tog serijala o ljudskom telu i inteligentnom dizajnu, će se baviti pitanjima koje dotiču temu zašto vanzemaljci kidnapuju ljude i zašto je ti eksperimenti koji se rade, prvo zašto se zataškavaju, zašto vlade, pre svega najmoćnijih zemalja, Sjedinjenih Država i drugih, zataškavaju to, na neki način pomažu tim silama i učestvuju, na neki način su učesnici u tim kidnapovanjima, zataškavaju da se tako nešto događa. Dakle, ljudi se koriste kao zamorčići, pogotovo beskućnici i tako dalje. Ljudi nestaju bez traga. I o tome se ne priča mnogo. Ali govori se o nekim drugim temama, globalnom zagrevanju i tako dalje. Ono što ide u prilog ljudima iza kulisa, o tome se priča. Ono što im ne ide u prilog, ne priča se. Ali, dakle, taj fenomen kidnapovanja ne možemo da ignorišemo, on zaista postoji. A sad, ko kidnapuje, zašto kidnapuje, ponovo kažem, mislim da Biblija daje objašnjenje za to i o tome ću govoriti, dakle, u tom predavanju, tako da ne bih išao u detalje sa njima. A pominju se i eksperimenti vezani za impregnaciju? Da, reprodukcija je jako bitno pitanje. I sa stanovišta nauke, i ako postoje ti neki vanzemaljci, ako su tu, i ako rade eksperimente na ljudima, postavlja se pitanje zašto su zainteresovani, jer većina ljudi koji su tvrde da su bili kidnapovani, kažu da su na njima rađeni neki eksperimenti i često su ti eksperimenti vezani, naročito na ženama koji su rađeni eksperimenti, ili za uzimanje jajnih ćelija, ili čak za impregnaciju. Zašto? Dakle, zašto bi to vanzemaljci radili? I onda ljudi koji veruju da su to neki vanzemaljci sa drugih planeta, kažu, evo, kako su to neka stara civilizacija, pa ne mogu više da se reprodukuju, pa sad pokušavaju nešto da urade, pa koriste ljudi i tako dalje. Dakle, to su sve teorije zavere koje ja kao naučnik ne mogu da, bez ikakvih argumenata, da podržim ili osporim. To su stvari o kojima se priča, ali ono što je zanimljivo, mogu da se vratim Bibliji, da kažem šta Biblija kaže o tome i šta ja kao naučnik koji se bavi prirodnim naukama i reprodukcijom, biologija razvića, zapravo biologija reprodukcije, šta biologija reprodukcije i Biblija mogu da pruže što bi nam osvetlilo taj fenomen ako postoje kidnapovanje i ako su vezana za reprodukciju, zašto su vezana. A osnovno pitanje je to što čovek i biološka bića na planeti Zemlji se zapravo razmnožavaju, reprodukuju. Dok Biblija otkriva da anđelska bića, duhovna bića koja su stvorena pre materijalnog sveta, ona se ne reprodukuju, dakle anđeli nemaju reproduktivne organe. I kada je čovek pao u greh, to je sad neka teologija, dakle ja sam rekao da neću ulaziti u teologiju, ali eto da spomenem to. Kada je čovek pao u greh po Svetom pismu, kada otvorite Bibliju, Postanje, knjiga Postanja, 3. glava, Adam i Eva su, dakle, odbacili Božji zakon, bili su neposlušni tvorcu i grešnost je ušla u čoveka, smrtnost je ušla u čoveka. Međutim, kada čitate 1. glavu, u Bibliji, Bog stvara svet u 6 dana, stvara živa bića i blagoslovi ih. Biblijski princip je kada iznesete blagoslov, naročito Bog kada iznese blagoslov, taj blagoslov se ne povlači. I Bog blagoslovi živa bića i kaže, rađajte se, množite se i napunite zemlju. Dakle, živa bića su dizajnirana da se rađaju i množe. I posle pada u greh, Bog odlučuje da spasenje čoveka bude zapravo kroz rađanje. I onda kaže, evi sa mukom ćeš rađati i tako dalje. Ali kroz to rađanje, posle Evine generacije, pa njena deca, pa njihova deca i tako dalje, dolazimo do Isusa Hrista, koji je rođen na planeti Zemlje, Bogo čovek, utelovljen kroz tajnu rađanja koju pali anđeli nemaju. I vi znate u Bibliji da Sotona, lider palih anđela,
predstavlja sebe kao Boga na zemlji i smatra da je on veći od Isusa i tako dalje. I, međutim, on je anđeo, po definiciji. Serafim je bio, samo je pali anđeo, demon. Prema tome ne može da se razmnožava. A Isusa zovemo sin, Boži sin, je li tako? Što znači da Bog može da se reprodukuje. I Bog je dao materijalnom biću, čoveku, koji je manji od anđela, duhovnih bića, moć da se reprodukuje. I to je sad velika uvreda za duhovna bića koja su pala, kako ovi ljudi od zemlje napravljeni što žive 50-100 godina mogu da se razmnožavaju, kao što Bog može da se razmnožava, jer čovjek je stvoren po Božjem obličju, a mi ne možemo. I onda dolazimo do, dakle, ako su pali anđeli, demoni, vanzemaljci, onda dolazimo do pitanja i do odgovora zapravo na pitanje zašto rade eksperimente na bazi reprodukcije. A da li vanzemaljci imaju dobre ili loše namere prema ljudima? Ponovo, ako čitate Bibliju, i ako su to demoni, to su najveći neprijatelji čovečanstva. Dakle, apsolutno nema jedne dobre namere iza toga. Ako verujete da su to naša, dakle, kopernikanski princip, da je svugde u svemiru su isti uslovi, da su to sve naša braća, onda su oni jako zainteresovani za budućnost čoveka, brinu se da se ne uništimo nuklearnim ratom, žele da nas dovedu na jedan viši nivo i tako dalje. To su vrlo ozbiljne zapravo prevare i manipulacije koje vode ka tom nekom New Age pokretu i oni će da rade na tome sve više jer to je neka vrsta nove religije. Dakle, na kraju ćemo imati neku religiju koja će biti mešavina svih mogućih religija plus vanzemaljci koji će verovatno u jednom momentu odlučiti da se prikažu kao neki spasitelji sveta i tako dalje. Tako da nas čeka zanimljiva budućnost. Ali kažem, to je neko moje lično mišljenje. Ja ne govorim o ovome kao profesor univerzitetski, nego kao osoba koja ima svoje lično mišljenje. Ali zbog čega se vanzemaljci često zamišljaju kao niska bića, velikih glava, krupnih crnih očiju, a mnogi koji govore da su imali kontakte s njima ih tako opisuju, da li to možda ima neke veze sa čovekom u smislu evolucije, da je to u stvari neki, da kažemo, završni možda stadijum čovekove evolucije, ako evolucija uopšte postoji. Da, ljudi često govore da su ti takozvani greys, sivi vanzemaljci, da su to ljudi koji su iz budućnosti došli nekim vremeplovima u naše vreme, pa da je to praktično čovek koji je evoluirao. Problem je taj što nema samo jedna vrsta, dakle, nije samo Greys, tu su i Reptilians, tu su i Plejadans, tu su svi živi. Kad čitate, to je toliko polje mašte koje su ljudi razvili da imate čitav zoološki vrt tamo različitih vanzemaljaca. I u svakoj priči mora da ima trag istine. Dakle, neko je video da li je halucinirao, da li nije. Video je nešto. I to nešto, ponovo se vraćam na Bibliju, možemo da razumemo šta je Eva videla ispod drveta. Videla je zmiju koja može da govori. Da li je to bila zmija koja može da govori? Ne, to je bio Sotona koji se materializovao kao zmija koja može da govori. Prema tome, duhovna bića imaju kontrolu nad materijom. To kaže Biblija. To nisam izmislio. Ja od početka imam mnogo primjera u Bibliji da se govori, dakle, o anđelskim bićima, bez obzira da li su pali anđeli ili službeni anđeli koje Bog šalje na zemlju, koji uzimaju oblik ili običnog čoveka ili čak i neke životinje, recimo magarac koji može da govori. Imate jako mnogo priča u Bibliji koji daju primere svega toga. Prema tome, duhovna bića koja imaju kontrolu nad materijom mogu da se materializuju u različitim oblicima. Mogu da se materializuju kao životinja, kao Bigfoot, kao Nessie, kao zmaj. Na kraju krajeva u Bibliji je ždaja, simbol Sotone, zmija je simbol Sotone. Mogu da se materializuju kao greys, mogu da se materializuju kao reptilians, kao plejadans, mogu da se materializuju kao patuljci, kao vilenjaci, kao
bilo koje mitološko biće i svako je nešto od toga video. I smatram da su to sve verovatno realni fenomeni, ali naše razumevanje tih fenomena spada u domen pseudonauke, jer ne možete da ih studirate naukom, pošto su u pitanju duhovna bića koja jednostavno kontrolišu materiju i ne možete vi da ih zarobite i da ih proučavate. Danas jeste tu patuljak, protrčao je jedno snimljenje. Na YouTube-u imate toliko različitih stvari i toliko različitih parapsiholoških fenomena snimljenih, ali ne možete da ih ponovite eksperimentom, ne možete da ih uhvatite. Niko ne može da uhvati Bigfoota. Tako da je taj domen pseudonauke zapravo pokušaj da se naučnim metodama proučavaju fenomeni gde duhovna bića manipulišu materijom, prikazuju se materijalno pojedincima, grupama i tu, u toj kategoriji su i vanzemaljci, pitanje vanzemaljaca, da bi jednostavno izazvali što veću zbrku. A koliko je Yeti realan? Da li je on jedan, ajde da kažemo, deo naše evolucije koji je ostao na nekom nivou za one zagovornike, naravno, darvinizma? Da li je to samo jedna još, ajde da kažemo, grupa koja se razvila od pračoveka? Pa ja kao zoolog imam dve moguće hipoteze i o Yeti i o Bigfootu, Sasquatchu, dakle o svim tim velikim hominidima koji nisu zvanično otkriveni. Jedna hipoteza jeste da su to prave vrste koje mogu relativno uspravno da hodaju i predstavljaju neku vrstu sličnu australopitecima ili australopitecinama, po kojih zvanična nauka je dugo vremena smatrala da ljude vode poreklo, ali ako uđete u pitanje porekla čoveka i predaka čoveka, onda ćete vidjeti da svakih 50 godina menjaju iskaz. Dakle, nije više australopitecine, su nam paralelna grana, hominidi su, rod homo je praktično paralelno živeo sa australopitecinama, pa se onda postavlja pitanje ko su nam preci ako nije australopitekus. Ali u principu stvorena je u javnosti ta neka slika da su preci čoveka bili majmunoliki koji su mogli uspravno da hodaju. I ako vi pokažete da danas postoje još uvek vrste majmuna, životinja, koje su majmuni, a mogu uspravno da hodaju, ali i dalje su majmuni, dakle nisu ljudi, onda će svako da postavi logično pitanje, ako postoje i danas, znači nisu nam preci. Tako da, to je jedna mogućnost da se zataškava pitanje australopitekusa koji možda još uvek postoji, koji je možda bio na Nojevoj barci. Rasprostranjenje je vrlo slično kao većina životinja koje žive na Holarktiku. Holarktik je Severna Amerika, Evropa, Sever Afrike i Azija. Dakle, sve životinje Holarktika, recimo medved, mrki medved, živi i u Evropi, živi i u Americi, u Aziji, los, dabar, to su sve životinje, bizon, evropski bizon, američki bizon. Tako da je to neka fauna koja može da se objasni rasprostranjenjem sa Ararata. I vrlo je zanimljivo da Bigfoot i Yeti i tako dalje, Alme su isto prijavljeni ili zapaženi u oblasti Holarktika, što znači da je sasvim moguće da je to majmun koji je hodao uspravno, koji je bio na Nojevoj barci i preživeo tu i tamo, ali ako bi se zvanično dozvolilo da se otkrije, onda bi se pokazalo da čitava priča o poreklu čoveka pada u vodu. To je dakle jedna hipoteza za koju nemam dokaz, relativno je logična. Druga hipoteza je da u pitanju nisu prave životinje, nego da su u pitanju, dakle, prikazanja ili materializacije demona. To su dva jedino moguće objašnjenja. Ovo drugo objašnjenje je logičnije sa stanovišta kako je moguće da ga još uvijek nismo uhvatili. Iako je uhvaćen, ne može sve da se zataška. Toliko ljudi sa mobilnim telefonima sad ide po šumama, love Bigfoota i tako dalje, da ako je to zaista životinja, prosto je nemoguće da do sada nije nađen materijalni dokaz, a ako je u pitanju, što kažu Englezi, apparition ili prikazanje od strane demona, onda je to objašnjenje zašto ga, dakle, nekoga zaista vidi, ali to nije prava životinja. To su dve jedine moguće hipoteze po meni.
ali u svakom slučaju realan fenomen. Ne možete da uklonite milione različitih i viđenja i svedočenja i tako dalje. A kada pominjete ta prikazanja, i dalje odjekuje jedan snimak iz 2011. čini mi se, gde na skupštini Isaaca govorio tadašnji američki predsjednik Barack Obama i u blizini govornice imao telohranitelja koji je zaista imao neobičan oblik glave i postoji taj snimak na YouTube-u, a odmah su se javili zagovornici teorije da je u pitanju vanzemaljac, reptilijanac, anunaki i tako dalje. A koliko je realno da su ta bića u stvari toliko prisutna, tako otvorena u javnosti? Zaista postoji taj snimak gde se vidi da je zaista taj oblik glave i lica potpuno drugačiji. Ja sam vidio mnoge snimke, vidio sam i taj upravo snimak o kome govorite. Ja inače volim da, po prirodi sam radoznao, volim sve da vidim i da čujem, možda i ne valja, ali naučnici bi trebali da su takvi. Dakle, sve izvore informacija do kojih možete da dođete, ako ste na putu da tražite šta je objektivna realnost, treba da ih koristite, ne treba da ih stavite pod otirač. Dakle, video sam i taj snimak i mnoge druge snimke. Jedna stvar, živimo u vreme Photoshopa. Dakle, pre 30 godina je bilo mnogo lakše, jer ako ste imali zaista neki zapis, mogli ste da budete prilično sigurni da je taj zapis aktuelno nešto što se dogodilo. U današnje vreme Photoshopa može sve da se izmontira. Tako da sa tog stanovišta, recimo, ne znam, kad im se menjaju zenice i tako dalje, to time nisam naročito impresioniran, to može sve da se menja. Ali pitanje da li vanzemaljci i kakav uticaj imaju na globalnu politiku, na centre sile i moći, ponovo se vraćamo u Bibliji. Dakle, Isus u vreme pre početka službe je bio kušan. U evanđeljima možete da čitate, kušan od strane Satane, i Satana mu je rekao, u viziji mu pokazuje sva carstva ovog sveta i kaže, sve ću ti ovo dati i ja ću se pokloniti pred tobom ako se ti sad pokloniš predomno. I onda Isus kaže, Bogu jedinom služi, njemu se klanja, i to je pisano. Dakle, Isus je uvek citirao Bibliju kada se branio, i taj tekst, biblijski tekst, zapravo otkriva, ako su ti demoni vanzemaljci, otkriva da su oni izuzetno uključeni u globalnu politiku, da praktično vode globalnu politiku. Sad je modern taj termin deep state i tako dalje. Deep state i bankari i svi ostali, oni su još uvek samo igrači. A oni koji zaista vode i kontrolišu ovaj svet su pali anđeli. Na osnovu Biblije. A da li ta neka, ajde da kažemo, saradnja tih nekih moćnih zemalja sa vanzemaljcima podrazumeva pre svega da dobijaju naprednu tehnologiju? Između ostalog, dakle, imaju oni ljudi koji su u poziciji da direktno služe palim anđelima, dobijaju jako velike beneficije i prednosti, ali je nažalost činjenica da ljudi koji se odluče na tako nešto su izdali svoju vlastitu vrstu. Izdali su čovečanstvo. I to je po meni nešto najgore što možete da uradite. Ne znam, Hitlera koji je ubijao milione ljudi još uvek je imao neku viziju za čovečanstvo. A ljudi koji služe palim anđelima, oni apsolutno su okrenuti od bilo kakvog benefita prema čovečanstvu, vode računa samo o ličnim interesima i o interesima svojih gospodara, kažem ponovno na osnovu Svetog pisma. Ali ja bih voleo da se vratimo više nauci i naučnim temama, gde mogu sa više autoriteta kao naučnik da govorim. Ali da kažemo samo, da li možda ta neka tehnologija koju dobijaju u stvari primenjena pre svega na vojnoj industriji? Da li vojna industrija ide mnogo, mnogo napred u odnosu na civilno? Da, pa ima ljudi koji su mnogo, mnogo bolje informisani od mene da govore o vojnoj industriji. Neki od vas su bili nedavno gosti kod vas. Ali što se tiče, ja mogu da govorim recimo o genetičkom inženjeringu.
Što se tiče tih nekih biotehnologija koje se primenjuju u vojnoj industriji, bioloških oružja i tako dalje, sigurno su bar jedno 30 godina ispred onoga što se u civilnoj nauci govori, tako da je ta stealth tehnologija i mnoge druge tehnologije najverovatnije jesu poklon od vanzemaljaca ili tih palih anđela. Za tako nešto nemam nikakav dokaz. To je nešto što smatram da je logično na osnovu toga kako nam Biblija opisuje kolika je moć i znanje tih palih anđela. Nije se to tek tako hteo da se izjednači sa višnjem. Dakle, ako stvoreno biće želi da bude ravno Bogu, znači da je izuzetno inteligentno, da je izuzetno moćno i da to znanje nudi onome ko želi da mu služi. I mi vidimo sad super sile i tako dalje u svetu. A sa druge strane, mnoge od tih tehnologija, koje su nekad bile ekskluzivno vojne tehnologije, sada su u masovnoj upotrebi. Dakle, internet kao unutrašnja mreža Pentagona je oslobođen da bi praktično mogao da kontroliše čitavu populaciju na zemlji, mobilni telefon, kompjuter. Sve su to tehnologije kojima zapravo su procenili da za svoje namere imaju više štete nego koristi. Dakle, da mogu da kontrolišu globalno čovečanstvo, ali nisu mogli sve da urade kako su hteli, tako da još uvek postoji neka sloboda medija, internet, jedno moćno oruđe kojim ljudi koji žele da saznaju istinu još uvek mogu da saznaju istinu. I pitanje je dokle će internet biti slobodan kada će početi da ga cenzurišu, ali toliko se ljudi bude i razmišljaju o takvim temama da mislim da neće još dugo vremena proći kada će internet biti cenzurisan. A pomenuli ste Hitlera. Mnogi tvrde da Hitler razvio neku tehnologiju letećih tanjira. Pa vojni inženjeri nemački opšte poznato da su posle Drugog svetskog rata uglavnom spakovani i prebačeni u Ameriku. Von Braun je napravio taj njihov čitav program raketa i svega ostalog, Apollo misiju, takozvani odlazak na mesec i čitavu tu tehnologiju. A jedna od tehnologija koju su Nemci razvijali jeste i tehnologija letećeg tanjira. I oni su pravili nekoliko prototipova su imali i to je isto preneto u Sjedinjene Države, a ne treba da zaboravimo da nisu samo Sjedinjene Države osvojile Nemačku, nego i Rusija osvojila Nemačku, Sovjetski savez, tako da su i oni preneli iz istočne Nemačke, dakle koliko su uspeli, i oni su preneli tih nemačkih naučnika i tehnologa koji su kasnije radili za sovjetski režim. Utrka u naoružanju između istoka i zapada je praktično bila bazirana na sposobnosti nemačkih inženjera dobrim delom. Naravno, ne i mnogi drugi su se priključili tome, ali to je samo jedan deo priče. Dakle, letelice koje se vide tu i tamo kao NLO ili neidentifikovani leteći objekti prevazilaze ljudske mogućnosti, dakle, taj leteći tanjir koji su Nemci razvijali je bio i dalje letelica koja je slična po svojim osobinama avionima ili helikopterima, ali milioni ljudi su videli letelice koje su nešto sasvim drugo. Mogu da imaju oblik letećeg diska, ali su tehnologija koja ne da je 30 godina ispred, nego je hiljadama godina ispred naša. A šta mislite o Antarktiku, koji se često pominje kao velika misterija, kao mesto gde postoje neke tajne baze i ljudi i nekih drugih bića i tako dalje? Da, pa znači te teorije zavere o Hitleru i ja sam još pre nego što je bilo YouTube-a i svega toga, proučavajući malo šta se desilo sa Hitlerom, bilo mi jako čudno što su ga spalili. Jer očigledno je neko hteo da ukloni neke podatke. On je u svojoj grupi imao neke zubare, što je vrlo zanimljivo. Tako da možete da napravite zubnu formulu čoveka da izgleda kao Hitlerova i zatim ga spalite i sve što ostane su zubi i onda na osnovu toga dokazujete da je bio Hitler u pitanju. Tad nije postojala DNK identifikacija.
I sve mi je to bilo jako čudno. I sad je postalo popularno poslednjih godina, sve više ljudi proučava to i isplivalo jako mnogo podataka da je veliki broj nemačkih podmornica zapravo preko Argentine. Odjednom im se gubi trag 20 nešto podmornica. Između ostalog, postoji sad ozbiljno istraživanje da je Hitler živeo još nekih 20 godina, možda posle rata u Argentini, da se krio. Ali je činjenica da su Nemci pravili baze na Antarktiku i zvali su je Nova Švabija. To je istorijska činjenica. Činjenica je da je posle 50. godina su Amerikanci uputili veliki deo flote u vode Antarktika i tamo su doživjeli neku vrstu poraza vojnog. To su dakle činjenice. Sve iza toga su nagađanja i teorije zavere. Da li su Nemci tamo napravili bazu, da li vanzemaljci tamo imaju bazu, da li... To su sve teorije zavere. Dakle, ono što su činjenice jeste da su Nemci imali na kraju Drugog svjetskog rata bazu na Antarktiku i da su Amerikanci uputili vojnu flotu tamo, doživjeli neku vrstu poraza i vratili se. Tu staju činjenice. A šta se dešava u oblasti 51, koje se često pominje kao mesto gde postoje određeni čudni fenomeni? Da, pa ta zona 51 u Nevadi, dakle blizu Las Vegasa, je zanimljivo mesto meni po tome što su dugo vremena vlasti negirale da postoji. Ja ne znam, praktično sve vlade sveta lažu, ali Amerikanci više ne trude da lažu sa nekim stilom. Nego jednostavno više toliko su moćni da ih više nije briga šta su rekli juče, šta kažu danas, više apsolutno ne vode računa o tome da lažu sa stilom. Tako da u današnje vreme nije tajna da je u pitanju baza za istraživanje novih tehnologija i tako dalje, što je po definiciji svrstava, ako govorimo o novim tehnologijama, svrstava je tamo gde bi se isprobavalo, dakle, nove tehnologije koje su u vezi sa palim anđelima. A koliko su realni takozvani ljudi u crnom koji posećuju žrtve, odnosno svedoke obdukcije? Nisam se mnogo bavio time. Fenomen je sigurno realan čim su napravili serijal od 3 filma. Ne znam da li još koji je snimljen umeđu vremenu. Problem je u tome što nije to jedina služba koja je tajna. U Sjedinjenim državama ima toliko tajnih službi da više ni sami ne znaju koliko tajnih službi imaju. To bi bila jedna od njih, dakle, njihov posao bi bio da zataškavaju stvari, ali se nisam mnogo bavio ljudima u crnom, dakle, od kada su filmove snimljeni. Treba voditi računa da Hollywood ima značajnu funkciju u globalnoj politici time što na jedan suptilan način uvodi misinformacije, dezinformacije. Tako da sve što ljudi u crnom jesu, siguran sam da nije to što je prikazano u filmovima. Dakle, kada Hollywood pravi film o nečemu, temu kao temu uzmite ozbiljno, dakle, sigurno je u pitanju nešto što je realno, gde ima dima, ima i vatre, a onu interpretaciju koja je prikazana u filmu, a priori odbacite. Dakle, to je dobar početni korak da krenete, ali nemojte da sledite njihove sugestije, dakle, ko su ljudi u crnom, ne znam, ko su ovi, ko su oni. Imaju vrlo bitnu ulogu u formiranju javnog mnjenja u svetu. A šta mislite onda o filmu Dan nezavisnosti, odnosno o toj tematici jednog globalnog napada nekih vanzemaljskih brodova na zemlju? Dan nezavisnosti, ja živim u Kanadi i vrlo zanimljivo, u Kanadi, verovatno u Sjedinjenim državama, ne prođe nedelju dana na kejblu da na nekom kanalu ne pokažu Dan nezavisnosti film i muka mi od tog filma više. Pogotovo mi je muka što se toliko iznosi taj neki američki nacionalizam, gde su oni pobedili vanzemaljce, šaka ljudi, naravno i američki predsednik je pilot i on leti tamo. To su takvi propagandni filmovi koje ja mislim da i Goebbelsu bi se smučilo da pravi takve filmove. Ono što ponovo, dakle, kao hollywoodska manipulacija, što treba imati na umu,
jeste da Hollywood priprema čovečanstvo još od 60-ih bliskih susreta treće vrste i tako dalje, priprema čovečanstvo na, dakle, da će vanzemaljci da se prikažu u javnosti. Dakle, da će doći do neke vrste disclosure i to po Bibliji će biti ta finalna prevara u kojoj će se oni prikazati kao spasitelji sveta pre drugog Hristovog dolaska. Dakle, čekaju nas vrlo zanimljiva vremena. Ono što je hollywoodska produkcija, to će na nivou čitavog sveta sa hologramima i svim ostalim da rade. A da li je i hollywoodska produkcija sletanje na mesec? Sletanje na mesec, kažem, još pre nego što internet uzeo maha, ja sam imao stare brojeve nacionalne geografije i bio sam oduševljen i kad ste dete, pa proučavate kosmos, pa to su dostignuća, ljudi su bili na mesecu i tako dalje. I uzeo sam te stare brojeve nacionalne geografije i gledao snimke sa meseca. I još kao tinejdžer gledam ja kako ove senke idu ovako, ako je to sunce je daleko, kako senke nisu paralelne. I onda sam i sam počeo to da proučavam, pre nego što sam znao da postoje i dokumentarci i sve ostalo, nije mi tu nešto bilo jasno. I tu ima, dakle, dve moguće hipoteze. Jedna hipoteza jeste da su bili na mesecu, ali da i zbog toga moraju nešto da zataškavaju. Ono što je prikazano ljudima kao direktan prenos nije bio direktan prenos i verovatno nije bio sa meseca. To je bilo prerekordirano u studiju, sigurno. Ali je pitanje da li su ipak bili na mesecu ili nisu bili. Ja smatram da nisu bili zato što pre svega nisu imali tehnologiju, ni danas je nemaju za tako nešto. A drugo, postoje ti Van Allenovi prsteni, tako da su pokušali da odu izvan zemljene orbite, spržili bi se, ne bi mogli da prežive. A kažem, ako postoji ta neka druga hipoteza da su bili, nisu bili našom tehnologijom. Sa Apollo mašinama nisu bili na mesecu ako su bili. Moguće da su teleportirani. A da li znamo razlog zbog čega je napušten taj program Apollo? Ono što je zanimljivo jeste, ako vi osvojite tehnologiju da odete na mesec, vrlo je logično da ćete pokušati napraviti neki biznis od toga, rude i tako dalje, da ćete da ostanete tamo prisutni na neki način. To je bila čisto kampanja koja je bila potrebna da u vreme hladnog rata, kada su Rusi izbacili Gagarina u orbitu, da pokažu da i Amerikanci imaju konja za trku. I kada je taj cilj postignut, onda je jednostavno sve zaustavljeno. Dakle, i sad odjednom kažu, nemaju, razmontirali su tu tehnologiju, nemaju više tehnologiju da idu na mesec, imali su je 60-ih godina. To je takođe domen toga što kad Amerikanci lažu bezočno, više ne znaju šta govore. A šta je uopšte na mesecu? Da li ima života? Teško je reći, dati odgovor na to pitanje, zato što podaci o mesecu i uopšte podaci o različitim nebeskim telima nam dolaze iz institucija kao što je NASA, koje su kontrolisane od strane governmenta. Tako da vrlo je teško šta od toga može da se uzme kao činjenica, što ne. Zaista nemam o tome neki lični stav. Koliko je realno da ćemo zaista otići na mesec, ukoliko nismo bili? Da li uopšte postoji sada ta tehnologija kod nas da možemo da odemo? Na primer, evo, govori se o osvajanju Marsa i tako dalje, a eto, s druge strane, još uvek je sporno da li smo stigli do svog satelita. Meni pomaže da na mnoga pitanja dam sebi neki odgovor. A to što proučavam, što Sveto pismo kaže. Ja uvek prvo pitam Bibliju. Po svim pitanjima i najmodernim pitanjima, jer ako je Biblija knjiga koja nam dolazi od Boga, i ako je Sveto pismo, dakle poruka, sveta poruka čoveku, onda kada imamo probleme u životu i nedoumice u životu, u toj poruci, ako postoji Bog, mnoge stvari može da nam razjasni. I meni je to zaista pomoglo u mnogo slučajeva. Inače, situacija je toliko zapetljena da samo našim ljudskim umom ne možete jednostavno da dođete do istine, jer toliko ima slojeva laži na tom putu da samo Bog može da otkrije
šta je istina u svemu tome, samo šta je direktno pitanje bilo? Pa, da li ćemo vladati nekada tehnologijom? Da, da, da. Dakle, moj odgovor na to pitanje jeste da kada čitate Bibliju, čovjek je pao u greh i čovjek je trenutno zarobljen na planeti Zemlji i čeka strašni sud. Nema mrdanja s planete Zemlje za nijednog čovjeka. Ti Van Allenovi pojasevi ne dozvoljavaju da jedan čovjek ode sa Zemlje pre strašnog suda. Posle strašnog suda, osvajanje svemira i tako dalje, ali one koje Bog izabere. Dakle, ne NASA, ne njihovi astronauti, nego oni za koje Bog smatra da treba da naslede večnost. Čovečanstvo je palo u greh, grešno je, i pod osudom je moralnog zakona, 10 zapovesti. I nema mrdanja dok se slučaj ne završi, i na osnovu toga smatram da će oni verovatno, kao što su snimili odlazak na mesec, snimiti za par godina odlazak na Mars, ponovo baze na mesecu i sve ostalo. Dakle, gledat ćemo neke filmove, neke bajke, ali mislim da nijedan čovjek ne može da mrne sa Zemlje dok se ne završi strašni sud. A šta za vas kao biologa znači otkriće vode na Marsu? Otkriće vode na Marsu je zanimljivo otkriće i ja smatram da je Mars bio naseljen i da je praktično u isto vreme kada se potop dogodio na Zemlji, Mars je opustošen. Da li su ljudi neke druge nama slične civilizacije živjeli na Marsu, mi ne znamo. Mi znamo samo istoriju greha na planeti Zemlji. Mi znamo da su Adam i Eva pali u greh. Smatra se da je to jedino mesto gde se greh dogodio u materijalnom svetu, ali mi znamo iz Biblije da je pobuna, da je greh prvo nastao u duhovnom svetu, palih anđela. Dakle, greh se širi. Da li su pali anđeli imali neku bazu na Marsu ili ne? Uglavnom, ono što se o Marsu vidi i što se zna jeste kao prvo da je kao planeta bog rata. A zna se ko je na Zemlji bog rata. Znači, Mars je također neki simbol Sotone i u dolini Elizijum postoje piramide na Marsu, ono lice koje sad pokušavaju da Photoshopom zataškaju, postoji lice na Marsu. Mars je jako zanimljivo mesto i mislim da uopšte nije čudo da je voda. Kao prvo, vrlo je čudno kada govore kako je voda otkrivena na Marsu, kada se zna da na Marsu postoje sezone i postoje polarne kape na Marsu koje su manje ili veće. Smatralo se da je u pitanju ugljen dioksid. Kape, dakle, led od ugljen dioksida, ali najverovatnije da postoji voda. A koliko je realno da u toj vodi postoji neki živi svet? Što se tiče Marsa, bakterijski svet, ja mislim još da je Viking otkrio u vreme Carl Sagan kad je pravio njegovu seriju Kosmos, ali nisu smeli da obelodane. Oni su u to vreme imali 4 eksperimenta na toj sondi koji su trebali da dokažu ako postoji, dakle, život na nivou bakterija, mikrobiološki život, da dokažu postojanje života u zemljištu. Od 4 eksperimenta 3 su bila pozitivna. I uprkos tome su zateškali to. Sad, ako razmišljamo o planeti koja je uništena potopom u potpunosti, dok Zemlja nije uništena, bakterije bi preživjela. Dakle, bakterije su vjerojatno preživjela na Marsu. A da li se prave planovi o kolonizaciji drugih planeta od strane čovjeka? Planovi o kojima se govori, kolonizacija Marsa, Meseca i tako dalje, to su planovi za javnost. I u pitanju su ogromne pare i javnost treba da se ubedi da je to nešto što treba se plati. To oni koji plaćaju taksu treba da plate, sad plaćamo i karbon taksu za vazduh koji dišemo. Sve treba da platimo. A gde pare odlaze, to je drugo pitanje. Dakle, to je jedno jako privlačno oruđe da se od takse uzimaju pare za neke crne fondove, nešto što planiraju, a što sigurno nije kolonizacija svemira, jer su oni koji zaista vode svet svesni da čovjek ne može da mrne sa Zemlje. A da li ćemo ovladati tehnologijom koja će nam omogućiti brža putovanja, odnosno da možemo, na primjer, brzinom svetlosti da prelazimo? Mislim da je teleportacija moguća,
i to je tehnologija koju Bog ima, sasvim sigurno. Brzina svetlosti smatram, ja lično, da nije maksimalna moguća brzina. Tako da imam ja neke svoje po mnogim pitanjima neke svoje ideje, ali kažem, nisam fizičar, nisam astronom, tako da to je neko moje mišljenje koje, ako govorimo o biologiji, onda uzmite ono što kažem zaista kao tako. Ovo su moja mišljenja, svako možda ima svoje mišljenje. Tako da ne znam da li bi trebalo da govorimo o tako nekim mojim mišljenjima o stvarima. Što da ne? Da, pa eto, ja smatram da postoje mnoge tehnologije o kojima ne možemo ni da razmišljamo, koje su dostupne anđelima, ne palim anđelima, nego anđelima. I recimo, kada čitate Otkrivenje, poslednju knjigu Biblije, govori se o nebeskom Jerusalimu, gradu koji silazi sa neba od Boga. Dakle, u pitanju ono što danas zovu Mothership ili kosmički brod, grad koji je kosmički brod, tehnološka stvar. Napisano pre 2000 godina, apostol Jovan imao viziju. Nebeski Jerusalim se spušta na zemlju. To su tehnologije o kojima možemo da maštamo, one će biti dostupne svakom čoveku koji je spašen. I ako neko želi da vidi svet sutrašnjice, treba da proučava Bibliju. A koliko je dolazak vanzemaljaca povezan sa najavljivanjem dolaska, odnosno povratka Isusa? Jako je povezan, jer Satana u svemu imitira Isusa. Pitanje Antihrista, koji treba da se rodi ili se već rodio, je praktično imitiranje. U tom slučaju Satan imitira Boga Oca, koji ima sina, ali njemu je glavna stvar, ne može da se reprodukuje. I to će biti, dakle, neki čovek koji bi trebalo da bude kombinacija, hibrid između palog anđela i čoveka. A drugi dolazak Hrista, koji je obećan u Svetom pismu, u kome treba da završi istoriju greha na planeti Zemlji, je nešto što i Satana mora da imitira, i on priprema veliki dolazak. Dakle, ti vanzemaljci, spasitelji, neki zauga kosmički mesija. Verovatno ste čuli za termin kosmički mesija. E, kad se kosmički mesija pojavi, savjetujem ljudima da ne gledaju to ni na TV-u, ni uživo, niti bilo kako, jer ima izuzetne psihičke i psihološke moći, tako da svako ko bude pod uticajem, kao što je Eva bila hipnotisana ispod drveta poznanja, znate kako kažu, kao zmije žabu, gleda ga kao zmije žabu, dolaze nezgodne stvari. Opisane u Bibliji. Dakle, kada govorim o tome, mogu da govorim sa stanovišta autoriteta Biblije. Ako se Biblija ne dotiče nečega, ne želim da govorim o stvarima kojih se Biblija, ili ja bar nisam svestan da ih se Biblija ne dotiče, jer tu govorimo o nečemu za šta nema mnogo argumenta. Ali ovo su biblijski argumenti. Dakle, kada kažemo nebeskom Jerusalimu, kada kažemo palim anđelima kao vanzemaljcima, govorim sa stanovišta autoriteta Biblije. A kolika je moguća komunikacija između živih i neživih? Dakle, govori se o svedočanstvima pojave duhova i tako dalje. Postoje mnogi parapsihološki fenomeni, mnogi fenomeni, spomenuli smo Jetija, Bigfoota i tako dalje, vanzemaljce, koji izgledaju potpuno nepovezani na izgled. Međutim, sve ih povezuje, ako postoje pali anđeli, a Biblija kaže da postoje demoni koji su nematerijalna bića, koje mogu da se materializuju, pod tim jednim objašnjenjem sve možete da objasnite. Možete da objasnite i duhove. Postoji jedna velika laž, koja je prva laž u Bibliji, a to je da je Satana rekao Adamu i Evi, nećete vi umreti, pošto je Adam rekao, ako uzberemo sa ovog drveta, Bog je rekao, umrećemo. Prva laž je, nećete vi umreti. I ta prva laž se uvukla, nažalost, u hrišćanstvo. Mi verujemo u večni život duše. Dakle, ako je ljudska duša nematerijalna, posle smrti ili ide u raj ili ide u pakao. To je ne biblijski koncept.
koncept koji je pozajmljen iz grčkog paganstva, iz grčke filozofije platonizma. I ta prva laž, nećete vi umreti, se zapravo proteže kao leitmotiv kroz čitavu istoriju. Sad u biotehnologiji ljudi pokušavaju proučavanje matičnih ćelija i tako dalje da produže ljudski životni vek ili da dođu do toga da čovjek bude praktično besmrtan. To je jedna stvar. A druga stvar, dakle, ti pali anđeli koji će imitirati drugi Hristov dolazak, oni obećavaju ljudima koji im služe mnoge stvari i ljudi veruju. Biblija kaže da je Satan otac laži. Laža od početka. I ti ljudi koji im služe su, nažalost, zavedeni. Dakle, jedina solucija, jedino rešenje za čoveka jeste Isus Hristos. I Biblija kaže da ne postoji drugo ime dano pod nebom kroz koga čovek može da se spasi. Čije je zapravo Jerusalim? Jerusalim danas je simbol. Simbol grada u kome živi Bog. Jerusalem znači grad mira. A nema grada u kome je više nemira nego što je to Izrael. I sve tri monoteističke religije polažu pravo na Jerusalim. Pravi Jerusalim dolazi od Boga sa neba. Kada bude završena istorija greha, Jerusalim koji danas postoji ima jako bogatu istoriju za sve tri monoteističke religije i treba da bude baština čitavog sveta. On pripada i Arapima, pripada Izraelu, pripada i hrišćanima. Hrišćani su krstaškim ratovima pokušali da ga otmu, zatim su Arapi posle otrali krstaše, pa su onda Jevreji koji su bili prognani, Britanija ih je naselila tamo i to je tolika gungula da ljudska mudrost ne može to da reši, ali Bog jeste Bog mira i On će doneti mir na kraju i Jerusalim će pripadati svim narodima. A koliko je radikalni islam finansiran od strane nemuslimana kako bi se naškodilo toj najbrže rastućoj veri? Pa samo gledajte gde je interes Amerike. Dakle, svugde gde ISIS nikne, posle toga su američke baze tamo. I jedini, videli su Rusi kako to ide, pa su pokušali nešto u Siriji. Dakle, oni svoje interese čuvaju tamo. I tako smo se mi danas napričali politike i svega, samo nismo pričali o biologiji, ali mislim da će biti druga tema. Da, svakako, jedna od stvari koja je, ajde da kažemo, vezana za biologiju, jeste i ta rasprostranjenost tih virusa, odnosno zaraznih bolesti po Africi. Da li u tome postoji neka, da kažemo, možda opet borba hrišćanstva protiv islama koji se dosta širi po tom kontinentu? Borba hrišćanstva i islama je nešto što je naslikano u javnosti, nešto što nije zapravo istina. Trvenja su postojala kroz istoriju, ali u većini istorije je zapravo između hrišćanstva i islama bio mir i obostrano poštovanje. Taj neki radikalni islam i terorizam, to je manipulacija koja dolazi sa zapada, ja mislim, iz centara moći. I šta je konkretno bilo pitanje? Da li je rasprostranjenje tih zaraza po Africi zapravo neka, da kažemo, borba? Da, i pitanje Afrike je jedno od najtužnijih pitanja u svetu, zato što narod u Africi, mnogi narodi, su prošli kroz tolike patnje o kojima se jako malo zna. I praktično je Afrika poligon, eksperimentalni poligon novog svetskog poretka, gde ne postoje regulative i sve se može. Ja nemam mnogo podataka, niti sam se interesovao o tom. Dakle, mene više zanimaju te neke parapsihološke pojave, vanzemaljci, kriptozoologija i tako dalje, ali mislim da je vrlo opasno kada, a to se najviše u Africi vidi,
kada dominacija dolazi kroz korporacije, mislim da korporacije, različite korporacije koje kontrolišu različite biznise, između ostalog i farmakološke, biznise imaju veliki uticaj u Africi i to se pomalo već i zaboravilo, pojava HIV-a, virus SIDA i tako dalje. To su stvari o kojima nemam izgrađeni stav, ali ono što sam siguran jeste da je Afrika bila eksperimentalni, još uvijek eksperimentalni poligon u kome se isprobavaju različite stvari pod različitim lažnim imenima ili lažnim namerama. Tako da konfrontacija, ne znam, islama i hrišćanstva nije nešto što je po meni zaista suštinski u Africi. A da li zato Afrika interesantna, jer mnogi pominju, pa eto, govori se da je čovjek, prvi čovjek nastao upravo na afričkom kontinentu. Koliko je zapravo to istinito? Ja mislim da je to isto jedno od notornih laži koja nam dolazi konačno nešto sa stanovišta biologije. Dakle, stanovište biologije na osnovu fosilnih ostataka koji su otkriveni jeste da su preci čovjeka, takozvani majmunoviki preci čovjeka, živjeli u Africi, pa prema tome poreklo čovečanstva se vodi iz Afrike. Ima jako mnogo argumenta da to nije tačno. Ponovo, ako otvorimo Bibliju, posle potopa Ararat, planina Ararat je mesto sa koga je čovečanstvo poteklo, posle potopa, i praktično tri plemena od tri Noeva sina, Sim, Ham i Jafet, su se raselili po zemlji. Hamiti su uglavnom otišli u Afriku i afrički narodi su uglavnom hamitski narodi. Tako da ta čitava priča o Africi kao kolevci čovečanstva je zapravo samo malo pomerena, samo da ne bude Ararat, nego malo idemo južnije prema Riftu u istočnoj Africi. Ali je zanimljivo da upravo mesto gde je Jerusalim, taj neki srednji istok, je mesto koje povezuje tri kontinenta, Evropu, Aziju i Afriku, i to je mesto koje je jako blizu Araratu. Tako da je mesto na kome je Noeva barka pristala posle potopa je mesto sa koga je čovečanstvo moglo da kolonizuje, idealno mesto sa koga je moglo da kolonizuje praktično ceo svet, pogotovo ako ne zaboravimo da je ledeno doba tada povezivalo Beringov more uz, tako da su mogli da naseli Severnu Ameriku, a isto tako su preko Azije, dakle, mogli da nasele i jugoistočnu Aziju i Australiju. A koliko je interesantno, na primjer, na afričkom kontinentu postoje piramide, a koliko je ta civilizacija možda imala neku tehnologiju kako bi te piramide izgradila? Pošto se govori da je to kamenje dopremano s velike udaljenosti i tako dalje. Koliko je čovek sposoban, dakle, da sagradi tako nešto? Da, pa pitanje piramida je jedna tema za sebe. Ne znam koliko da ulazimo u tu tematiku. Ako govorimo samo o piramidama u dolini Giza, odnosno platou Giza u Egiptu, te tri velike piramide, Keopsova, Kefrenova, Mikerinova, to su takva zdanja kakva mi još uvijek nemamo tehnologiju da podignemo, naročito velika Keopsova piramida. I ako pitate bilo kog inženjera koji ozbiljno pristupi tom pitanju i prouči kakvi su tamo blokovi, kako je to izgrađeno, kolika su odstupanja od strana sveta i svega ostalog, mi još uvijek nemamo tehnologiju da tako nešto ponovimo. Pitanje ostaje, i ja zaista ne znam odgovor na to pitanje, da li su u pitanju prepotopni objekti ili poslepotopni, najverovatnije su poslepotopni objekti, ali su ih gradili ljudi koji u svakom slučaju nisu bili majmunolika bića koja su izašla iz pećina i sad su na vrhuncu svog znanja. Mi sada otkrivamo znanja koja smo nekada imali, što je u potpunom skladu sa Biblijom, koja kaže da je pre potopa čovečanstvo bilo izuzetno napredno što se tiče znanja, ali isto tako i što se tiče zla. Tako da u današnje vreme dolazimo ponovo u tu situaciju koju smo pre potopa imali, napredni smo i što se tiče znanja i što se tiče zla. A koliko te neke satanske sile, kažem, pokušavaju da utiču i kroz neke druge države koje su bile
recimo, potpuno nevažne, kao na primjer Kazahstan koji je, eto, simbolički napustio ćirilicu, prešao na latinicu, pa zatim grad Astana. Mnogi govore da je to neka igra slova i tako dalje, od reči Satana. Koliko je taj grad postao grad simbola vladara sveta? Nisam mnogo se bavio time, zato što u Bibliji ne postoje, bar meni nisu poznate jasne reference po tom pitanju. Dakle, sve ono što tvrdim i što iznosim je bazirano na Bibliji. Biblija otkriva ko su vladari sveta, Biblija otkriva identitet mnogih pojava, ali kažem, to mi nije poznato, tako da ne bi mogao da kažem tome ništa. Koliko zapravo postoje planovi o toj zlatnoj milijardi o kojoj se govori? Nekako se govori da je ljudski vek nikad duži, a s druge strane se govori o velikim bolestima i tako dalje. Pa ja mislim da ljudi koji vladaju svetom iza kulisa imaju jedan problem, a to je da ne ide sve po planu, stvari škripe. I stvari su usporene, neko će pomisliti odakle to misle u svojoj informaciji, mora da je onak, ne, nisam mason, dakle nisam apsolutno, nemam veze ni sa kakvim tim strukturama, jedino čitam Bibliju i svako ko čita Bibliju može da dođe do istih informacija koje imam. Zaista nemam nikakve izvore osim one što su na internetu i u Bibliji. Izvinjavam se, pitanje? Zlatna milijarda, koliko su ti planovi realni? Planovi postoje, mislim, to nije tajna, ne znam gde u Washington DC ili gde postoji ta povelja na kojoj pišu planovi. Činjenica je da ima više ljudi na zemlji nego što bi trebalo da ima, ali je i to izmanipulisano. Planeta Zemlja ima resurse da može nekih 40-50 milijardi ljudi da živi komotno kada bi se resursi raspodelili na odgovoran način. Nego 2-3% ljudi drži bogatstvo čitavog sveta, ostali ljudi gladuju i žive u nemaštini. Tako da je ta priča da nas je suviše mnogo jedna od priča koje su izmanipulisane. Nije nas suviše mnogo, ova planeta može da izdrži veći broj ljudi, a da postoje planovi da se smanji populacija, postoje. To su vrlo, vrlo turobne i tamne teme. I kako će da pokušaju to da izvedu, zaista ne znam, ali je činjenica da nije slučajno da imamo nuklearna oružja. Da li će doći do trećeg svetskog rata ili ne, koliko je to sve, i prvi i drugi svetski rat su zapravo bili samo pozorišna predstava, nažalost, u kojoj su ljudi iskreno ginuli za svoje ideale, za svoje države, ali zapravo bankari su u svojim interesima i prvi i drugi svetski rat, na osnovu onoga što je Albert Pike rekao da su potrebni ratovi. To se je dogodilo, ostalo je treći svetski rat i na koji način, kada razmišljamo o trećem svetskom ratu, ja imam neko svoje viđenje da treći svetski rat praktično postoji od završetka drugog svetskog rata. Od završetka drugog svetskog rata nije bio jedan dan mira na planeti Zemlji. Ja mislim da je treći svetski rat difundovan, razblažen, i kada na mapu obeležite u kojim je sve državama bio rat od vremena Trećeg svetskog rata do danas, dobit ćete najveći rat na svetu. Od Vijetnama, Koreje i tako dalje, Centralne Amerike, Južne Amerike, Afrike, o čemu da pričamo, Srednji Istok, ceo svet. Tako da možda će u nekoj završnoj, to nekom antiklimaksu između Rusa, Kineza s jedne strane i Amerikanaca s druge strane, doći do neke razmene. Ali da li je to način kako će biti redukovano svetsko stanovništvo, ne znam. Da li će uopšte da dođe do takve redukcije svetskog stanovništva, ne znam. Da li će kroz neki način edukacije da pokušaju da to urade na manje drastičan način? Vi ako pogledate u Severnoj Americi, osim ljudi koji dolaze sa strane, prosečna američka porodica ima do dvoje dece, vrlo retko troje dece. U Evropi isto tako mali broj dece, tako da praktično u razvijenim zemljama mi već
smo dostigli neki nivo na kome samo zamenjujemo, dakle, ako jedan bračni par ima dvoje dece, to je samo održavanje statusa quo. Dakle, kada mi umremo, onda oni, praktično smo samo napravili zamenu za nas. Tako da možda će na taj neki način, odgovorno ja se nadam, da se reguliše porast broja stanovnika, ali je problem u tome što smo u eksponencijalnoj zoni. Ja kada sam bio dečak, tamo negde 80 neke godine, onda su govorili kako će posle 2000. godine da bude 6 milijardi ljudi na zemlji. Wow! Evo, došli smo preko 7 milijardi ljudi na zemlji i to je, dakle, sad jedna eksponencijalna kriva koja jako teško može da se zaustavi i nešto mora da se uradi po tom pitanju. Najbolje bi bilo da se uradi legalnim procesima, ali ja nisam optimista po tom pitanju, da će Ujedinjene nacije moći da sednu. Ko može nekome da zabrani da se razmnožava? To je nešto što nam je od Boga dano kao blagoslov koji sam pomenuo u Bibliji, rađajte se i množite se i napunite zemlju. Tako da su to jako teška pitanja i mislim da su pitanja koja su vezana za završne događaje na zemlji i sve strahote koje nas čekaju. A da li je, na primer, zakonski obavezna vakcinacija još jedan vid tog procesa? Vakcinacija je jako škakljiva tema, tako da ja imam neke svoje viđenja, ali ne bi da ih javno iznosim. S jedne strane smatram da je vakcinacija potrebna, jer od kad postoji civilizovano društvo bazirano na nauci, mi smo zaista mnogo dobra doneli vakcinaciju i otkrićem vakcinacije. Mislim, Robert Jenner da je bio čovjek koji je otkrio vakcinaciju. Ali sa druge strane, kao biolog znam da postoje tehnologije koje, ako prljavo igramo, mogu teorijski da se primene kroz vakcine. Dakle, to nije tajna. Da li se tako nešto radi, da li postoje planovi da se tako nešto radi, apsolutno nemam podatke, tako da ne bih da ulazim u to pitanje o vakcinaciji. A kakvi su lekovi koji nam se daju, odnosno lekovi koje... Lekovi su užas. Dakle, farmaceutske kompanije, danas lekari, naročito na zapadu gde ja živim, lekar generalne prakse, on je zapravo drug dealer. On samo diluje lekovima, piše recepte da ljudi mogu da uzimaju lekove i onda napiše vam unapred da možete da dignete za 6 meseci unapred lekove, da vas opskrbi dobro. Lekovi su hemikalije koje su štetne, bez obzira za čega je lek. Ja sam inače farmaciju završio u srednjoj školi i profesorica nam je govorila: deco, svaki otrov nije lek, ali svaki lek jeste otrov. I treba ljudi da se trude prirodnim načinom, regulacijom ishrane i tako dalje, koliko je god moguće da smanje unošenje lekova. U današnje vreme se mnogo više tableta guta za razne stvari nego što nam je zaista potrebno. I ljudi u današnje vreme nisu spremni da istrpe neke stvari. Ako imamo temperaturu, odmah ćemo popiti neki andol ili nešto da smanjimo temperaturu. Temperatura, kada imamo povišenu temperaturu, je prirodan način kako se telo bori protiv infekcije. I mi uzimanjem tih nekih lekova koji uklanjaju samo simptome, a ne uklanjaju uzrok, praktično otežavamo našem telu da se izbori sa infekcijama i bolestima. A da li postoji mogućnost da se, na primer, čovekov organizam promeni, revidira na neki način, da postane otporan na sve ove poznate bolesti? To je pitanje koje sad zadire u editovanje genoma. Jedno jako škakljivo pitanje je, danas postoji tehnologija kojom može, takozvana CRISPR tehnologija, jedna skraćenica engleska, kojom može da se korišćenjem određenih molekula, da se precizno odredi mesto u genomu, u našoj DNK, gde možete da isečete, da izbacite gen koji je mutiran, koji je bolestan i da ubacite gen koji je zdrav. Ali ne samo to, vi možete da ubacite gen koji nije prirodno postojao tu. Tako da to otvara vrata mogućnosti jedne biotehnologije koja može da izmeni genetičku strukturu čoveka. I to je jako škakljivo pitanje što se tiče etike.
Tako da većina naučnika smatra da editovanje genoma ne bi smelo da se implementira, ali s druge strane, naročito u Kini, Kinezi nehaju mnogo za neku globalnu etiku, tako da većina publikacija, naučnih publikacija o editovanju genoma trenutno dolazi iz Kine. I to je dakle neka tehnologija koja bi mogla da izmeni čoveka i sad tu dolazimo do novog talasa eugenike i takvih mogućnosti. Šta će tu da se radi? Nažalost, svaka tema, svako pitanje koje ste me pitali, ništa nije, nigde ne cvetaju ruže. Sve su neka tamna pitanja i zaista ljudi, ja kažem da sam ostao ateista kao što sam bio, ja bili poludeo ili izvršio sam ubistvo, ne znam šta bih radio sa sobom, ali Sveto pismo ne samo da otkriva uzroke činjenica, ono otkriva zapravo rešenje svega toga, da je Bog još uvek u kontroli, uvek će biti do kraja u kontroli i da jedini pravi put za čoveka je da se uzda u Boga, da se uzda u Hrista, Spasitelja, koji će na kraju da pobedi i da ponovo uspostavi svet koji je Bog imao u planu za čoveka od samog početka. Ali vi kao biolog sigurno ste upoznati i sa strukturom organizma ajkule. Mnogi govore da je to životinja koja je otporna na sve poznate bolesti. Koliko je to zaista tako? Ajkula je jako zanimljiv organizam recimo ne može da dobije rak. Ne postoji tumor kod ajkule. Ne samo ajkule, nego neki drugi organizmi takođe imaju način na koji mogu da kontrolišu supresiju tumora koji bi mogli da uvedu revoluciju u medicini, ali je problem u tome što pogotovo pitanje kancera je najveći biznis u farmaciji. I farmaceutske korporacije ne smiju da dozvole da kancer bude pobeđen. Tako da od kancera više ljudi žive nego što umire. Dakle, sve moguće službe medicinske i farmaceutske i tako dalje, koje opslužuju tu pandemiju kancera. Tako da su, eto, još jedno sumorno pitanje. A koliko je, na primer, mnogi ljudi ne znaju, na primer, značaj pčele kao bića za čoveka? Da, po pčeli sam ja napisao knjigu. Pčela je po meni jedno najvećih čuda žive prirode i knjiga ima 450 stranica, Medonosna pčela, evanđelje prirode. Kada sam bio doktorant na zoologiji, onda sam u slobodno vreme skupljao radove o pčelama i preko 400 radova sam pročitao i skupio sam sve stvari za koje smatram da prirodne nauke danas na bazi teorije evolucije ne mogu da daju objašnjenje. Dakle, medonosna pčela je čudo, prirodno-farmaceutsko čudo takođe. Pčela nam ne daje samo med, nego 7 različitih darova daje čovečanstvu, i propolis, i matični mleč, i tako dalje. I nažalost, ja kada gledam recimo moje emisije koje su dostupne na YouTube, najniža gledanost su moje emisije kada govorim o pčelama. To je zaista tužno zato što ljudi nisu svesni kakav smo dar kroz pčelu dobili. Pčela je dar koji direktno dolazi od Boga čoveku i treba da se vratimo pčeli. Pčele nažalost izumiru i doće velika glad jer su pčele glavni oprašivači. Njihov najveći dar koji pčela daje čoveku je oprašivanje poljoprivrednih kultura, industrijskih biljaka, voća i tako dalje. Da li čovek može, na primjer, eto, tu jednu situaciju koliko dođe do globalnog smanjenja količine pšenice, kukuruza i tako dalje, da li to može da nadomesti nekim drugim proizvodima? Pa čovek je biće koje je vrlo otporno. I ako ništa drugo, ješćemo jedni druge. Ali pitanje je, dakle, i to je jedno od osnovnih pitanja, jeste ko kontroliše hranu i kako kontroliše hranu. I onda dolazimo ponovo do korporacija. Dakle, današnji svet je svet korporacija. Onaj ko kontroliše hranu praktično kontroliše sve, jer ljudi moraju da jedu. I moraju da piju vodu i da dišu vazduh.
Tako da ne samo Monsanto, nego mnoge korporacije pokušavaju da patentiraju pravo na semensku, hranu. I čovjek po prirodi, ponovo kada se vratimo Bibliji, u početku je trebalo da jede voće. Bog je rekao, jedite sa svakog drveta koje sam vam dao, samo sa ovog drveta poznanja dobra i zla nemojte, i baš su se tog uzeli. Ali je posle pada u greh, dakle nam je dato i povrće, posle potopa je dozvoljeno čovjeku da jede mesnu hranu, mada je on jeo mesnu hranu i ranije, ali čovjek po prirodi nije mesojed. Naš sistem za varenje je mnogo duži nego što mesojedi imaju, pošto je meso praktično toksično. I ko jako mnogo mesa konzumira, ima mnogo povišenu šansu da dobije različite vrste kancera. Ali isto tako nismo ni biljojedi. Mnogi ljudi kažu da smo mi vegetarijanci po prirodi. Ja se ne bih složio, biološki je čovjek svašta jede. Kada uporedite sistem za varenje čovjeka sa biljojedima i sa mesojedima, nismo ni jedno ni drugo. Najsličniji sistem za varenje čovjeku ima svinja. I čak i najsličniju zubnu formulu ima svinja, jer može da jede sve vrste hrane. Tako su i naši zubi prilagođeni tome da možemo sve vrste hrane da jedemo. Mi imamo i očnjake, i sekutiće, i kutnjake za mlevenje hrane, a i naš probavni sistem je neke srednje dužine i imamo enzime koji mogu da svare meso, ali treba da smanjimo na minimum unošenje mesa. Najbolje je biti vegetarijanac, zaista. A da li je čovjeku neophodno ili potrebno da unosi mleko, s obzirom da je sisar? U mleko je isto jedno od škakljivih pitanja. Ja sam toliko pitanja pomenuo i one koje vladaju svetom, je da ako doživim sutrašnji dan, bit će dobro. A ako me pojede mrak, onda znate da sam istinu pričao. Mleko, dakle, osim farmaceutske industrije, ta industrija mleka i mlečnih prerađevina je izuzetno dominantna u zapravo agronomiji i pogotovo na zapadu, jer mnogi narodi ne mogu laktozu da svare. Recimo, ja sam proveo u istraživanjima na Filipinima 8 mjeseci, ne možete da nađete prave mlečne proizvode, jer oni ne mogu ljudi da vare laktozu i tamo vrlo retko ćete i morate da velike pare date da kupite mleko ili tako neki sir i druge proizvode. Mlečna industrija u zapadnom svetu, u Evropi i Americi je toliko dominantna da vam prodaju priče kako je neophodno da dobijemo kalcijum iz mleka, žene koje su u menopauzi, potrebno im je mleko i tako dalje. Mleko je hrana za mladunčad. I dete do 3. godine života ima enzime kojima može da vari mleko. Posle toga ti enzimi više nisu funkcionalni, dakle gen je isključen i mi varimo mleko sa proteazama koje inače imamo, koje ne mogu u potpunosti da svare protein kazein iz mleka. Kazein je glavni strukturni protein koji je zapravo samo napakovan aminokiseline, koje mladunčad onda koriste da bi izgradili svoje telo, da bi brzo rasli. I taj kazein ne možemo da svarimo u potpunosti i onda kao peptidi, kao kratki lanci aminokiselina ulaze u naš krvotok i izazivaju autoimune bolesti. Tako da ljudi koji piju mnogo mleka i jedu sireve, naročito tvrde sireve, imaju problema ili sa dijabetesom tipa 2, ili sa glavoboljama, teškim migrenama, ili sa artritisom, bolovima u zglobovima. I najbolji način da se to reši je samo da se prestane uzimanje mleka i mlečnih prerađevina. I vi kad o tome govorite javno, direktno idete protiv interesa tih korporacija koje pričaju kako je kalcijum iz mleka neophodan. Kalcijum treba da se unosi balansiran sa fosforom, a u mleku ima mnogo više kalcijuma nego fosfora. Tako da ako pijete jako mnogo mleka, vi praktično fosfor izvlačite iz svojih kostiju i slabite kosti pijenjem mleka, ne jačate ih. I najbolji izvor kalcijuma su zapravo zelene biljke koje imaju dobro izbalansiran fosfor i kalcijum, dakle povrće, zeleno povrće i orašaste plodove, badem, lešnik i tako dalje. Vi živite na zapadu, tamo se
već odavno konzumira GMO hrana. Koliko je to zapravo nešto što je, ajde da kažemo, štetno ili još uvek ne znamo toliko o tome, da, nego ja su u pitanju opet teorije zavere? Ja sam u Bosni i Hercegovini prošle godine imao seriju predavanja o biotehnologiji, govorio sam jednu čitavu temu o genetički modifikovanim organizmima, ko će gledalci više detalja da dobiju. Moj generalni zaključak je da tehnologija genetičke modifikacije organizama sama po sebi je verovatno neutralna, ali da je opasno to što se igramo bogova, što ubacujemo gene iz drugih organizama da bismo povećali neku proizvodnju, otpornost i tako dalje, jer mi ne znamo, jednostavno nemamo znanje kako će ti geni koji prirodno nisu tim organizmima, nisu bogom dani, da funkcionišu i kako će ta hrana da funkcioniše. Ja kažem, generalno ne bismo trebali toliko da se postoji fobija među ljudima. Ljudi uvek imaju strah od onoga što ne znaju šta je. Ja jedem genetički modifikovanu hranu. U Americi nemate mnogo izbora, većina hrane jeste genetički modifikovana. Teorijski, isto kao i za vakcine, apsolutno nemam nikakav podatak, ali teorijski, dakle, genetička modifikacija može da se iskoristi, da se zloupotrebi. A da li je zloupotrebljena, to ne znam, niti imam bilo kakvu informaciju o tome. Ali kažem, što se tiče te fobije od genetički modifikovanih organizama, bilo koju hranu da unesete prirodno, pojedete jabuku ili jagode ili parče mesa, vi ste uneli automatski u svoj organizam DNK tog organizma. Ne jedan gen, nego čitav genom, dakle hiljade gena tog organizma, pa ipak ti geni ne preskaču u naš genom i kažu ljudi su ono što jedu, ali nije to baš tako. U našem sistemu za varenje se sve to svari na gradivne blokove i onda se recirkulira da bi se izgradio naš organizam. Tako da, bez obzira da li je organizam genetički modifikovan ili nije, mi prirodno stvarimo sve to u gradivne blokove da bismo izgradili naš organizam. Jedino je pitanje da li se sa svrhom ubaci neki gen koji može da preskoči. Postoje ti takozvani transpozoni ili jumping geni, ali kažem, nemam nikakve podatke o tome da je zaista tako nešto urađeno. Teorijski može. A koliko je kanabis, na primjer, dobar kao jedna vrsta leka? Sad je velika priča o kanabisu. Ono što je bilo u tim nekim zemljama koje su bili lideri liberalizma, recimo kao Holandija, to dolazi za ceo svet. U Kanadi je trenutno sad izglasan zakon da je kanabis, ta medicinska upotreba kanabisa legalizovana i sad na univerzitetima, pošto ja radim na univerzitetu, sad svi hvataju za glavu nove policies treba da naprave, dakle, gde može da se puši, kako može na univerzitetu, na kampusu i tako dalje. To je sad opšti show u Kanadi i to dolazi u ceo svet. Ja smatram da je kanabis biljka koja ima neka pozitivna dejstva, međutim, trebalo bi da se izoluju one hemikalije koje imaju pozitivna dejstva. Kanabis je i dalje biljka koja modifikuje stanje svesti, stanje uma. Ja sam, kad sam bio student, imao cimera koji je pušio travu i mogu da vam kažem, oči mi zacakle i sve mi je smešno. Iako nikad nisam bio pušač, bio sam pasivni pušač tada i to zaista menja stanje svesti. Smatram da je bolje da se kontroliše ne samo kanabis, nego i druga sredstva koje izazivaju zavisnost. Bolje da se legalizuju i kontrolišu nego da su nelegalizovana i da se valjaju ispod pulta, jer ljudi će da rade ono što rade. To im je Bogom dana sloboda na kraju krajeva, ali što više znamo o tome kakva je ideja Boga za čoveka, da smo mi hram Svetog Duha, da smo stvoreni po Božjem obličju, nećemo tražiti ispunjenje u nekim sredstvima zavisnosti, jer čovek je neispunjen. Čovek ima u sebi veliku prazninu i tu prazninu može da popuni samo Bog. A kada odbacimo Boga kao mogućnost, onda to pokušavamo da ispunimo različitim zadovoljstvima. Ja mislim da je čitava priča sa kanabisom zapravo samo izgovor da se droga legalizuje. A alkohol?
kolika je štetnost alkohola na organizam? Alkohol je štetan, ubija nervne ćelije, jetra pokušava da ga detoksikuje, dakle mi imamo enzime koji mogu da detoksikuju alkohol, ali u zavisnosti, to je individualno od čoveka do čoveka, neko bolje podnosi, neko lošije. Uvek ćete čuti priču, i to je velika industrija, dakle alkoholnih pića, kako je dobro da se popije jedna čašica i tako dalje, to su laži. Dakle, ono što jeste korisno jesu neke hemikalije u vinu, u crnom vinu, zapravo crvenom vinu, ali ti antioksidanci koji postoje u vinu, zapravo postoje u grožđu, postoje u malinama, u kupinama, tako da nije potrebno da pijete vino u kome alkohol, jedite grožđe i dobit ćete sve te antioksidanse u njima. A šta mislite o globalnom zagrevanju kao fenomenu, s obzirom da se tu pominje da jedan od najvećih uzročnika, odnosno najveći procenat sveg tog zagađenja upravo dolazi od uzgoja krava, odnosno od farmi, koje se non stop, ajde da kažemo, povećavaju, i čak se govori da je to u stvari glavni uzrok CO2 emisije. Da, globalno zagrevanje po meni, ja ga ne prihvatam, naučno ga ne prihvatam, dakle uopšte nije podržan naučno. Kada je bilo vreme, tamo negde 80. godine, ljudi su pričali u našim krajima, uskoro će da nam prodaju vodu za piće, uskoro će da flaširaju vodu, da prave pare od toga, i došlo je to vreme. I onda sam rekao, šta je sad sledeće, prodavat će nam vazduh koji dišemo. I došlo je do toga da praktično taksa na ugljen dioksid je deo atmosfere. Mi plaćamo sad taksu na vazduh koji dišemo. Sledeća stvar je, plaćat ćemo taksu da budemo živi. Dakle, ako ne platite taksu, dođe služba i odstrel na licu mesta. Nije drugo šta ostalo, samo još život. Dakle, vodu plaćamo, vazduh plaćamo, još je samo goli život ostao, i to će da taksiraju. Vlade svih zemalja samo gledaju gde mogu da učare neki novac, jer vlada ne proizvodi. Vlada je potrošač i zavisi od takse. I onda stalno izmišljaju nove takse. Taksa za ugljen dioksid je jako korisna stvar, jer je globalna stvar. Tako da je to jedna tema koja može da globalizuje svet, da ujedini ceo svet, pod pričom kako se oni brinu za opstanak planete i tako dalje. Ugljen dioksid je prirodan deo atmosfere, i ako ga ima u suvišku, onda ga okeani upijaju, apsorbuju. Ako ga nema dovoljno, onda ga okeani oslobađaju. Tako da planeta Zemlja jako, jako dobro izbalansiran sistem, i koliko god ugljen dioksida da mi izbacimo iz fosilnih goriva, ne treba da zaboravimo da su ta fosilna goriva nekada bila deo ekosistema, i nekada je na Zemlji bilo mnogo više ugljen dioksida. U srednjem veku je bilo jedno globalno otopljavanje i nije došlo do, nismo se pretvorili u Veneru, nije izumro život na Zemlji, bilo je toplije, mnogo toplije nego što je danas. To su oscilacije koje postoje, a prikazane su, i to je jako dobro dokumentovano, ima čitava jedna knjiga o tome i mnogo radova dokumentovano, da zapravo u pitanju je manipulacija javnošću, i čita ta priča Al Gore i sve ostalo, je priča da se uvede taksa kojom će da se podrži, dakle, svetska vlada. A da li ima istine u tome da su te farme veliki zagađivači, s obzirom na metan koji se... A što se tiče krava i svega toga, to je naivno objašnjenje. Kada skupite sve krave na ovom svetu, ima ih mnogo manje nego koliko ima skakavaca po džunglama, i oni mnogo više metana proizvode, tako da to su priče za malu decu. A koliko vi kao biolog možete nam kažete o homoseksualizmu kod životinja, s obzirom da je to neka pojava koja se vezuje pre svega za čoveka? Homoseksualnost je takođe još jedna vrlo vruća tema ovih dana, zato što je to jedan od zahteva, dakle, tog nekog globalnog poretka da bude prepoznat, i već je prepoznat kao pravo čoveka. I svaki čovek ima pravo, da se razumemo, Bog je stvorio čoveka kao slobodno biće i može da izabere ono što hoće. Dugo vremena se smatralo da homoseksualnost ne postoji kod životinja, međutim,
naročito kako je pokret postao popularan, mnogi istraživači su počeli da proučavaju to i postoji homoseksualnost kod životinja. Ja imam jednu debelu knjigu o tome koja govori o homoseksualnosti kod životinja. Dakle, u pitanju je prirodan fenomen. I negde u ljudskoj populaciji računa se od 10 do 15% ljudi su prirodno tog opredeljenja. Pitanje homoseksualnosti je duboko pitanje i postoje različiti nivoi svega toga, ali ono što hoću da kažem, homoseksualnost postoji naročito i povećava se, naročito u uslovima kada imate veliki broj individua na malom prostoru. Ljudi nisu stvoreni da žive u velikim gradovima. Kada imate velike gradove, to je prirodan način kako se reguliše brojnost stanovništva. Ljudi počinju da se opredeljuju homoseksualno, na taj način smanjuju reprodukciju u velikim gradovima. I zaista centri, kada pogledate gde su centri, uglavnom su to velike gradove. U svetu druga stvar je povećanje agresivnosti. Dakle, ljudi se ubijaju po velikim gradovima. Iznervira vas gužva u saobraćaju, ono, uzmete i samo metak u glavu nekom. Jednostavno, čovjek nije stvoren da živi u velikim gradovima. Čovjek je stvoren za male naselja, za život na selu, na farmi. To je jedno prirodno okruženje koje je Bog imao za čovjeka. Nažalost, u današnje vreme svi se slivaju u Beograd, svi idu u Beograd. Na kraju će Srbija, sami Srbi će napraviti beogradski pašaluk od Srbije, jer svi dolaze u Beograd. A šta možete reći o homoseksualizmu? Da li je to neki genski, ajde kažemo, poremeće, kako neki govore? Nekada je to bilo definisano i kao bolest i tako dalje. Da li je to nešto što je urođeno ili je to opredeljenje sveste? Kada čitate knjige, starije knjige, to će uskoro da bude spaljeno sve, gde se govori o tom kao o bolesti. Apsolutno nije bolest, to je samo jedna forma ponašanja, seksualnog ponašanja kod čoveka. Ono što ljudi treba da znaju i da razumeju jeste da je polnost čoveka definisana na različitim nivoima. Ja kao biolog mogu nešto o tome da kažem. Pouzdano, prvo, da li smo muškarac ili žena, zavisi od jednog jedinog gena. I to je SRY gen ili seks region na hromozomu Y. I ako nemamo taj gen, onda smo žena. Ako ga imamo, onda smo muškarac. A možemo da smo muškarac, pa da imamo mutirani gen, pa izgledamo kao žena, fenotip je ženski, ili se osjećamo kao žena. To je genski nivo regulacije polnosti, šta je muško-žensko i šta je afinitet prema suprotnom polu ili prema istom polu. Zatim, hromozomski nivo. Na hromozomskom nivou, dakle, ako imamo Y hromozom, onda smo muškarac, ako imamo 2X hromozom, a nemamo Y hromozom, onda smo žensko. Zatim, na nivou gonada. Ako imamo jajnike, onda smo žensko, ako imamo testise, onda smo muškarac. Pa onda na nivou mozga. Postoje centri u mozgu koji su različiti kod muškarca i kod žene. Na nivou hormona, ne samo da imamo polne žlezde, muške i ženske, nego te polne žlezde luče hormone, ili estrogene, ili testosteron. I na kraju na nivou svesti i psihe, i na kraju na nivou slobodnog izbora. I ono što ljudi vide kao pomodarstvo je taj slobodni izbor na kraju, što je neka vrsta pobune protiv onog što Bog kaže šta bi trebalo da bude, ali je homoseksualnost prirodna pojava i može da na tim različitim nivoima da se eksprimira kao tako. Od nivoa gena, hromozoma, preko rada žlezda. Ono što je zanimljivo jeste da se mnogo estrogena stavlja u hranu, naročito u mesnu hranu, jer estrogen povećava, što je prilično nelogično, ali estrogen povećava mišićnu masu. Tako da, recimo, govedina gde se mnogo konzumira, to su zapadne zemlje, estrogena ima jako mnogo u toj govedini. Ljudi koji jedu mnogo mesa, muškarci imaju sve više ženske osobine. Kada odrastate pod takvim uslovima, onda to utiče i na razvoj centara u mozgu, tako da vi menjate afinitet. Porast broja homoseksualaca je jednim delom zapravo orkestriran kroz ubacivanje prekomerne količine estrogena.
a sa druge strane je prirodna pojava. Tako da nije lako dati odgovor na to pitanje. U svakom slučaju ljudi imaju pravo da budu šta hoće. A kod kojih životinja je to najčešće slučaj? Ja imam toliko puno knjiga da nisam stigao da je ovako i da je bila knjiga, morat ću da je proučim. To možda kod nekih primata ili... Sve živo, dakle, kod svih životinja je zabeležena. Sad, da li postoji neka vrsta kod koje je više, da li primati, ako hoćemo evolutivno da idemo kod čoveka, čak i kod leptira je zabeleženo. Tako da treba bi to malo više da proučim, da vam dam više podataka. A šta nam možete reći o teoriji postojanja čuvenog slapa? To je kao neka velika tajna atmosferskog programa. Govori se o chemtrailsima. HARP ili chemtrails? Chemtrails. Nešto rade, očigledno. Šta rade, ne znam. Ljudi se boje da nas zaprašuju sa nečim, da će sve da nas pobiju. Ne treba da zaboravimo da i ti ljudi koji vladaju svetom dišu isti vazduh. Ne žive pod staklenim zvonom. Smatram da najverovatnije je neka vrsta bloka protiv sunca. Dakle, neki sunscreen, tako nešto. To je moje lično mišljenje, nemam nikakve informacije o tome. Da nešto rade, rade. To nema spora. A da li je voda danas dragocenija od nafte? Nafta se veštački pravi dragocena. Dakle, uopšte ne postoji manjak nafte. Čitava teorija o nastanku nafte kao fosilnom gorivu je pod znakom pitanja naučno. A da li je to obnovljiv ili neobnovljiv izvor, zaista ne znamo. Niko ne zna zapravo kako nastaje nafta. Šta ste još pitali? Da li je voda dragocenija od nafte danas? Pa vode ima toliko mnogo, ali je to slana voda koju ne možemo da koristimo. I države koje imaju dovoljnu količinu slatke vode, možete na prste ruke da ih izbrojite. Kanada je jedna od njih. U Evropi, Balkan je još uvek dosta bogat vodom, Bosna i Hercegovina je fantastična. I mnogi ljudi koji dolaze i imigriraju iz arapskih zemalja, fascinirani su kad vide Bosnu, misle raj na zemlji. Dakle, mali je nešto što smo mi navikli kao normalno da ima vode, nije normalno. Većina zemalja je zapravo mora da vodi računa o oskudici. Čak i tamo gde je bilo dovoljno vode, više nema, postoji povlačenje podzemnih voda koje su još značajnije od ovih površinskih voda i praktično se svet pretvara u pustinju. I možemo da se vratimo do priče o Marsu, moguće da će uskoro Zemlja da liči na Mars. I na kraju, profesore Terzin, hteo bih da vas pitam, da li će običan čovjek naći načina da prevaziđe sve ove izazove? I kako? Po meni je jedini put koji nam je dao Isus. I on zapravo kaže da je on sam put, istina i život. Treba da se vratimo u Bibliji, nisu naši preci bili ludi što su bili hrišćani. Postoje mnogi novi trendovi, izazovi. Evo, u Americi se trude da ukinu Bibliju, da kažu da je to knjiga u kojoj piše mržnje i tako dalje. Strašne stvari se dešavaju. Postoji napad i na Hrista i na hrišćanstvo, globalni napad. Treba da se vratimo starim izvornim vrednostima hrišćanstva. Biblije treba da ne držimo Bibliju na polici, nego da je čitamo. Da je razumemo, treba da se molimo Bogu, jer Bog daje mir čoveku i Bog otkriva, dakle, da iza svih tih kulisa i svih tih strašnih stvari koje se dešavaju, Bog je u kontroli, on će završiti, naravno neće biti lako, ali pojedinac može ne samo da nađe odgovore u svim tim lažima na osnovu Biblije, nego može da nađe lični mir i utehu u tome što Bog kaže da će na kraju da on pobedi, da vaskrsne sve one koji ga prihvate kao spasitelja i da uspostavi svet koji je trebao da bude, da nije pre 6000 godina Eva uzbrala taj fatalni plod. Profesore Terzin, puno vam hvala što ste bili naš gost. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.